A u? Da, na, za napad. I ovaj gurnuo me. To nije lepo. Ovaj, nijedan kalendar, svaki neki kasni, znaš... Ili je prije. 20 minuta neki... Tako, u principu, znaš, to pomeranje vremena mu dođe. A najtačniji kalendar na svetu i najpreciznije je izmislio taj naš Mihajlo Pupin. Kalendar koji kasnije... Grunče ga u jezero na kraju. Ali nije nigde usvojen. Nigde usvojen, nigde se ne koristi. Koristi se vaš, verovatno, vaše veri, ali tako? Se koristi u veri. Pa, kod nas da, ali... Pa koristi se čim obeležavate Ramazan na... Da, da, Ramazan, Bajrame, naše nove godine. Kad je Bajram? Da, tačno danas za 30 dana. Da pošalje tetkove sarme i bajderama.